Veliki je tim ljudi u Novom Pazaru angažovan je na pripremama za doček visokih zvanica iz Turske. Sve funkcioniše u najboljem redu, a pripreme se privode kraju, potvrdio nam je član gradskog veća Mirsad Jusufović, koji je u organizacionom odboru za doček dvojice predsednika. To je poseta koja se ne događa često i mi smo se gradski upravo potrudili da i trudimo se još uvek da na adekvatan način organizujemo taj doček. Kao što vidite, počelo je neko kićenje grada, gospoda Erdogan i Vučić će doći oko 12 u Novi Pazar, održat će jednu konferenciju sa svojim članovima vlada i sa predsednicima sandžačkih opština u Domu kulture. Očekujemo da će neki vrlo važni protokoli o saradnji biti potpisani tog dana za izgradnju ovog mosta ovdje preko puta, za izgradnju novog obdaništa, rekonstrukciju hamama. Nakon toga će predsednik Erdogan i predsednik Vučić prošetati grad u Novim Pazarom i ja pozivam sve građane Pazara, ali ne samo njih, nego i svih okolnih gradova, da budu ovde u sredu u 12 sati, da adekvatno, onako kako dolikuje Pazarcima i Sandžaklijama, pozdravimo naše goste.